Ćao društvo! Evo me, kao što vidite, malo novi kontent. E sad, da li vam se sviđa, ne sviđa, vidjet ćemo po reakcijama, po komentarima. Ali, sve to ima vezano sa Mravic garaža, sa mojim kanalom. Inače, moj kanal se bazira na nekim radovima u garaži, nije samo popravke motora. Tako da, stigao sam u Hrvatsku, gdje sam kupio kuću. Rešili smo malo da renoviramo. Ne malo, mnogo. Naravno da neću renovirati sve to za ovaj godišnji odmor, ali koliko mogu, toliko ćemo stići. Evo, krenuli smo, kao što vidite, dva dana nešto radimo. Danas sam kupio još jedna vrata, ulazna. Ali, evo, gledat ćemo danas da okrećimo kuhinju i špajz. Vidjeli ste u kakvom je to katastrofalnom stanju bilo. Kompletna kuća je prilično zapuštena, nije živeo jedno vrijeme niko nije živeo ovdje, tako da nije čudo što je u takvom stanju. Ali i dok su živeli, dosta su loše održavali, prozori i vrata nisu farbani. Bila je jedna mala eksplozija plina koja je izbila prozore napolje, tako da je sve to onako malo, nije se zapalio plinoć da kažem, nego bukvalno eksplozija i to je valjda se ugasilo odmah, nemam pojma. Uglavnom nije bilo požara, nego samo onaj udar je bio. Tako da izbilo prozore, vrata, oni su nešto popravili, okrpili, ali to je žali Bože. Tako da radimo jedno po jedno. Mnogo je novca ulaganja, pa ćemo mi to tako sa vremena na vreme, kad budem dolazio, kad budemo slobodne dane, nešto raditi. Ajde da vam pokažem još jednom da vidite šta smo uradili i šta još planiram da uradim, evo, za ovih 3 nedelje koliko ćemo biti ovdje. Sada je to sve u haosu. Pogledajte, ovo je jedna velika dnevna, 5,5 sa 4, ako se ne varam. Tako da, ovo će biti dnevna soba i ekstra je velika. Inače, kuća je jako lijepo isplanirana, isprojektovana, tako da nadam se da ćemo uživati u njoj. E, a poslije ću vam reći kakve to ima veze sa mojim kanalom. Ovo je inače kuhinja, ovaj prozor će da ide napolje samo kad bude prilika. E sad, evo pogledajte, ova vrata sam ugradio. Tu je špajz. Znači špajz i ovaj prozor će da ide novi. Ogletovo sam zidove, danas ću to da okrećim. Treba bravu da montiram. I pogledajte, polepio sam pločice. Sve radim sam. Još nijedan majstor nije bio. Sve radim sam, polepio sam pločice, polepio sam ove gore, ovu borduru. Nisam danas kupio fug masu, zaboravio sam, ali kad se isfugira bit će to mnogo bolje. Danas planiram da u ćoškove izvučem silikon i da okrećimo, da završimo sa šmirglanjem i da okrećimo. E sad, počet ćemo danas isto tako da gulimo ovaj zid. Pogledajte, to su slojevi, valjda 16 slojeva ima jupola na njima. Tako da to moramo skidati. Plafon ćemo okrečiti, nećemo ništa dirati. Spavača soba, stara je spavača. Pogledajte, sve će to da leti napolje. Najverovatnije još danas. Da razbucam sav taj regal i sve to. I, da vidite, isto je kupatilo relativno staro, ali smo ga malo doveli u red da možemo da ga koristimo. Isto ću to okrečiti sad za prvu ruku, tu će ići tuš kabina, ali o tom potom. I imamo još jednu spavaću sobu koja mi je sad sav alat koji sam doneo od preko. I ovo za sada nećemo ništa dirati, ova je još soba onako što kaže sasvim solidno. E sad, idemo da vidimo
da vidite šta to ima vezano sa mravic garaža. Pogledajte ovde ispred kuće, je bila neka trava i sve je nešto brdovito nakrivo, hoću to da lepo preašovim i da izravnam što je moguće bolje. Nadam se da će to stići ovih dana. Vidjet ćete, snimat ćemo. I ispod cele kuće, pogledajte, ispod cele kuće, ovde je nekad pod stepeništom bila pušnica, što nema nikakve logike, ali to ćemo sve rešiti. Imam jedan veliki oras koji je ekstra rodio i njega za sada ne diramo, ali najverovatnije za par godina da ćemo ga izvaditi. Inače, imam dva svinca i jednu garažu, terasa iznad garaže i ispod cele kuće će biti mravic garaže. Ulazimo u moje carstvo, buduće carstvo, gde ćemo raditi projekte, snimanja, gde će biti studio, gde će biti radionica za popravku motora, CNC mašina, sve, znači, ono, bukvalno moj svet, naš svet koji ćemo zajednički snimati. Idemo unutra. Evo ovako, na ulasku samo mi je peć za centralno grejanje, sa jednim bojlerom koji se greje voda na centralno grejanje i automatski ne morate zimi da koristite drugi bojler. Kupatilo je odmah iznad. Čovjek je imao vinograd, imam dosta stvari za vinograde, ovo je jedna presa vinogradarska. Ostavio mi je i cirkular, ostavio mi je svega, s tim što je sve u haosu, u prašini. Imam tu neke police, neke alate, evo, tu je šupa kao bila, nešto drva. Imamo i kotlić, dva kotlića. Kuvat ćemo nešto, pa ću vam to snimiti kako se kuva kotlić i to je majstorluk. E sad, imam još jednu prostoriju. Pogledajte, koja je bila njemu bukvalno vinarija. I imam jednu muljaru za grožđe, imam jednu kacu. Kosilicu, stari biciklo, flaša, imam pribor za pecanje, sve mi je to čovjek ostavio zato što jednostavno mu to više ne treba. Tako da ovde će biti jedna od mojih radionica, gde ću provoditi vreme sa vama. E sad, znači imam ovu prostoriju, gde su drva. Znači, to ste videli, imam prozor koji će ići nov, naravno. Imam ovu prostoriju gde je ložiona i imam još jednu prostoriju, samo malo, gde je neki stari nameštaj koji će ovih dana da leti napolje. Hoću ovu prostoriju da skroz očistim i da bude jedna moja prostorija, jedna kao kancelarija. Nadam se da ćemo uspeti to da dovedemo sledećih par godina u red, dok se ne vratim za stalno u Hrvatsku. E sad, ima izlaz napolje, s tim što je sada ovo pretvoreno u garažu, ali to je jedna terasa takođe, tako da mi tu garažu ćemo rušiti, meni garaža ne treba. I tu će biti otvorena terasa gde ćemo moći pijuckati kaficu, kad dođete u posetu kod mene. E sad, imam još i potkrovlje. Evo ovako, imam tu još placa, ide malo niz brdo, tako da od ovog brda ovde ja još imam jedno 3-4 metra, ali pogledajte, ova kuća sa zadnje strane, naravno, tu su gipsane ploče i otpad što smo bacali, stari nameštaj koji sam rasturio već i pogledajte, znači ono je, imam suteren, prizemlje i gore imam potkrovlje. E sad, stepenište u dosta lošem stanju, mislim dosta lošem, nije beton popucao, nije ništa, ali jednostavno ružno stoji na kiši, zato što je otvoreno. Oluci su prokišnjavali, tako da ima mnogo ulaganja, kao što sam rekao, ali jednostavno vremenom ćemo to polako srediti. E sad, gore u potkrovlju, potkrovlje nije završeno, to je zapravo tavan, ali visoki tavan, tako da i gore može da se napravi jedan kompletan stan. Kuća je otprilike 8 puta 9 u temeljima, tako da 3 nivoa po toliko, vidite koliko kvadrati.
Ja sam ekstra zadovoljan, tako da evo, sledećih par godina ćemo sve novce da utučemo ovde. Ništa društvo, toliko za sada. Idem da nastavim sa radom.